Kako ste se proveli danas u Pirotu? Jeste li prvi put ovde? Prvi put. Sremica, prvi put. Prelepo je, obišli smo manastire, vodopad, divno je u stvari, ceo taj naš put, kroz Pirot je divan. Tu je zeleno, tu je divno. Priroda? Divno. Kad smo došli u restoran, jel te, prvo što mi je upalo u oko, fantastično, čisto, prečisto, smeštaj ekstra. Prezadovoljni smo. Evo, hrana, to smo jeli. Dobro, ja držim dijetu, za mene to što imate, ali ovi moji su prezadovoljni. Recite mi, koliko je ljudi došlo? Sad je došlo 43. 43. Trebalo je doći 56. Pa mi malo se tu... Dobro, organizacije. Ali to je prvi put, mi bi želeli. Ja sam rekla Neši, pošto je on ovde rođen, on je Piroćanac, daj nađi nekoga tamo iz udruženja njihovog da se mi družimo malo. Mi smo doneli pikado, pehare, zahvalnice. Hoćemo da se družimo. Hoćemo da pozovemo vas, ako ste voljni, vaše udruženje, dogovorit ćemo se kad možete, da budete naši gosti. Samo što je kod nas malo drugačije. Mi imamo svoj prostor, mi imamo druženja svakog četvrtka u živu muziku. Mi ne umemo da funkcionišemo ako nema muzika. Ja sam rekla i gospodinu, prvo što je bilo, jel imate muziku? Tako bilo. Eto to. Možemo li da zaključimo da je penzionerski život jednako lep i kada krenu ti dani penzionerski, ako se kvalitetno organizujete? Tako je, tako je. Prelepo je, mi putujemo puno, mi se mnogo družimo, mi svakog četvrtka imamo druženje u živu muziku. Upravo. Ja sam sinoć imala punu salu, stavili smo rođendane našim članicama, koje mi to praktikujemo, jel te? Sala je bila prelepa. Prelepo je. Mnogo mi je drago da ste se lepo proveli u Pirotu, pa da vas vidimo još koji put ovdje. Naravno. Hoću da vas pozdravim sve, da kažem da ste dobri domaćini, to se odmah vidi. A dalje ćemo da vidimo kako će.